Današnju priču ću započeti na isti način kako je prema legendi dan započinjala Marija Antoaneta. Ona je navodno svako jutro konzumirala čaj od estragona. Insistirala je da to bude tačno 5 listića estragona koji se preliju proključalom vodom. Listići bi ostali u vreloj vodi dok se voda ne smlači, znači negde 10 minuta. Nakon toga bi joj čaj procedili i u to dodali malo limuna. Marija Antoaneta sigurno nije sama sebi spremala ovaj čaj, ali s druge strane ja mislim da je mnogo bolje i opuštenije to raditi u ovim današnjim uslovima tokom vikenda, na primjer, kada imamo pogled koji puca na plavo i zeleno i usput muziku ptica koja se čuje iz šume. Jer bez obzira što je ona imala na usluzi kompletnu svitu koja je usmerena na nju, čini mi se da je to okruženje gde postoji veliki broj ljudi koji cirkulišu samo po sebi tenzično i stvara nestrpljenje i određenu dozu nervoze kod osobe koja bi eto trebalo da uživa u prvom jutarnjem čaju. Ovo ovde su neka mlada bića. Imamo bebu, a imam i podmladak, mladu biljku estragona. Jednu i još jednu. I ovako sam ih dobila. Šta je problem kod ovih biljaka? Problem je što, evo, koren je mali, kakav i treba da bude kada je u pitanju mlada sadnica, ali je ona puštena da previše izraste. Znači, kada je u pitanju začinsko bilje, pre svega, ono voli orezivanje i da je orezano na vreme, sada bi to bio lep, kompaktan žbun, a ne bi ovako izžigljalo i ne može da stoji. Znači, ovo pada. Jednostavno, nema balansa zbog toga što je previše tanano, a dole nema čvrst oslonac. Baš kao i ovo malo, koje još uvek ne zna šta će sa sobom, ispituje svet, ali polako. Dakle, prvo što ću uraditi kada su ove biljke estragona u pitanju, skratit ću ih za pola. I čim sam to uradila, odmah je stabilnija biljka. A ovo malo žgepče, ono ide pravo kod mame na vaspitavanje, pa kad malo poraste, onda ćemo da se igramo i zabavljamo. Ovi zarasli zapušteni boksovi do malo pre su izgledali užasno, a ono što u sebi se drže su različite začinske biljke, jer ih je preraslo mnoštvo koprive, kupine, divljeg hmelja i u tom čupanju je nastradala i jedna sadnica estragon, koji je sva sreća izvučen ovako sa korenom, pa ću ga ja sad odmah prebaciti u saksiju. Kako sam je iščupala iz korena, rešila sam da je u stvari ovde zadržim neko vreme, s obzirom da je jun, a u junu se uzimaju izdanci ove biljke i onda koriste za razmnožavanje. Kako je u pitanju francuski estragon, on se ne razmnožava iz semena, već upravo iz tih vršnih reznica, odnosno izdanaka, koji se očiste od listića, a onda po vodu u zemlju. I ukoliko je temperatura optimalna, kakva u junu, retko kad zna da bude, znači negde oko 20 stepeni bi trebalo da bude i ona će za 2 nedelje da se ožili na taj način. Međutim, kako danas spremam karpačo od tune, nikako ne mogu da propustim, a da ne uzmem opet nekoliko listića za začinjavanje i poboljšavanje arome ovog predjela. Vremenom ova osnovna velika sadnica gubi na ukusu, to jest kvalitetu listova, i zbog toga se vrlo često podmlađuje, a dakle podmlađuje se izuzetno jednostavno, tako što se grančice ubace u zemlju i oni se za otprilike 2 do 3 nedelje oživljavaju. Kada je reč o upotrebi estragona, on se može koristiti na raznorazne načine. Pre svega kada je svež, možemo imati koristi od njega ukoliko, ne daj Bože, imamo zubobolju, pa jednostavno uzmemo i žvaćemo listiće, zubobolja će da mine, ili ukoliko planiramo da idemo na put, a imamo problem sa mučninom. Onda je najjednostavniji način da se ili nekoliko listića jednostavno sažvaće pre nego što se krene na put, ili druga opcija, ako
idemo na neki duži put gdje se preseda pa koristi avion ili brod naročito, e onda umjesto nošenja delova ove biljke, jednostavnije je daleko elegantnije koristiti etersko ulje estragona. Etersko ulje koje pomaže za raznorazne tegobe, pa između ostalog i za mučninu tokom putovanja, ali isto tako će i olakšati disanje, sprečiti insomniju, to jest nesanicu, a pomoći će značajno i osobama koje pate od alergijskih reakcija. Najjednostavniji recept za upotrebu etarskog ulja, estragona, kada je alergija u pitanju, je da se alergijska reakcija prevenira, i to tako što će se na kockicu šećera ili na malo meda ujutru i uveče sipati po 2 do 3 kapi etarskog ulja, a onda to otopiti u ustima i na taj način će se sprečiti alergija u ovom periodu. Estragon je omiljeni francuski začin još iz doba buržoazije, kada su ga naročito prepoznali i upotrebljavali, i do dan danas je ostao viđen za različite recepte i čuvene sosove i različita jela koja u sebi sadrže upravo ovu biljku. To mogu biti kako jela na kašiku, viljušku, ali isto tako i različiti napici, odnosno kokteli. I ono sa čime se estragon izuzetno dobro slaže je piletina. Međutim, vegetarijanci ovo mogu upotrebljavati i za ribu, ali i za povrće, i jednako će biti zadovoljni i iznenađeni ukusom ovog na oko ne naročito zanimljivog, ali s druge strane izuzetno korisnog začina, odnosno biljke. S obzirom da se karpaccio sprema od sirove ribe, ja ću najprije pripremiti marinadu. Znači, sastojke ću isickati, ubaciti u maslinovo ulje, pa tek onda izvaditi iz frižidera tunu, koja mora da bude brzo isickana i vraćena ponovo u frižider. Jer je napolju izuzetno toplo, a sastojci moraju biti pre svega veoma sveži, a onda i dobro pripremljeni. Maslinovo ulje, naravno, kako riba bez maslinovog ulja. Da bi riba bila ukusna, mora da bude i začinjena, što znači limunov sok. Što se tiče ostalih sastojaka, uz ribu naravno uvek ide beli luk. I sad ću ga samo malo ugnjaviti u stvari, da se ne bi baš osjećao pod zubima, jer dominantno treba da se osjećaju kockice tune. Isickala sam 2 čena koje su veća belog luka. Najzad, kada je reč o začinskim travama, najčešće se koristi mirođija ili peršun. Međutim, meni se čini da je estragon daleko aromatičniji i bolji začin za mnogo šta, pa između ostalog i za ovaj recept, odnosno za ribu. Grančica estragona je čvrsta i nju neću ubaciti, već samo listiće koje ću također isickati. Najzad, glavni začini so i biber. Da bi ovo uopšte bilo bezbedno, a onda i ukusno, osnovni sastojak, to jest riba, mora biti veoma sveža, što se pre svega prepoznaje po njenoj boji, a onda i po mirisu. Iako se riba obično seče na tanane, fine listiće, pa se onda servira u jednom sloju, ja sam rešila da napravim u stvari kockice, znači da bude što sitnije isečeno, ali da ima teksturu, to jest da budu kockice u pitanju, jer ovo ne planiram da serviram tako samo u parteru, već bih voljela da to bude kao mala torta, znači da budu tortice zbog toga što će kao prilog uz karpaccio ići guacamole, odnosno avokado, koji je također začinjen različitim aromama. Tuna je od limunovog soka promenila boju, više nije onako rumena, ali ono što je važno je da je skroz utufkana u maslinovo ulje i ove začine koje se vide evo, i ovdje na ovoj špatuli. Zbog svoje vrlo prijatne arome, estragon se neretko može naći u flašicama maslinovog ulja, jer upravo ulju daje fantastičan ukus. Može i tako da se stavi u maslinovo ulje, a onda nekome koje nema ili nema uslove za gajanje, takvo ulje pokloni.
Ono što mislim da je važno je reći da, s obzirom da kod nas ne znam da li uopšte neko proizvodi ovaj začin za prodaju, ali ukoliko kupujemo negde u inostranstvu, na primjer u Grčkoj, prepoznaćemo ga pod imenom Tarragon. To je u stvari najčešći naziv za meksički, to jest španski estragon, ali svejedno, ovo je znači njegovo drugo ime. Za dve porcije, dva manja avokada će biti taman. Avokado je sam po sebi kremast i neutralan prilično i treba mu soli. Što se tiče ostalih začina, mogla bih mu dodati paradajz iseckan na sitno i beli luk takođe. Međutim, kako je već u ribi dovoljno belog luka, a paradajz će biti previše upadljiv u ovom sosu, to ću ja umesto njega dodati nekoliko kapi kečapa koji je sam po sebi punog ukusa i značajno će doprineti u stvari aromi ovog dela mojih tortica. To je bukvalno sve. Donji sloj ću da napravim od avokada. Ovo miriše zaista fantastično. Ko voli ribu i aromatične začine, onda je ovo zaista nešto što je prste da poližeš. Predjelo je skoro gotovo. Poslednji sastojak koji ću dodati je kapar. Kako je kapar koji se nalazi u teglici mariniran, usoljen jako, njega ću najpre da isperem, na ubrusu ga onako prosušim da upije tečnost, da mi ne bude vodeno, i onda to jednostavno da poprskam po ovom predjelu i gotovo. I evo ga. Karpačo od tune sa estragonom je spreman. Estragon se potpuno oporavio, iako su sada već izuzetno visoke temperature, i nije dugo bio u saksiji. Ponovo sam ga vratila ovde u boks sa ostalim začinskim, to jest lekovitim biljem. Za koju nedelju sledi ponovo orezivanje, bockanje dole u zemlju i podmlađivanje.